Stoji, vidjet ćemo. Čekaj, a je li to ne može nekako u nečemu da se zamrzne u ovim plastičnim pa za neki? Može, ali te ja znam. Šta? Pa imaš pasulje i mimo tog pasulja imaš 10 kila pasulja prebrana. Da, znam, ali zato kažem da se zamrzne. Treba, stomak eliminat. One, kako se zove, kobasa svega. Pa šta da radimo? Jacksone, ne, a ko će meni obučašiti? Ja sam htjela da idem. Staro, možete tu nađi da idem. Sipaj sok, čekaj mi kiju. Što sam ja čika, kaže, ova mi otvara. Pa evo da, u štimi lanč. Šta? Ja ću da čika mi kiju. Pogledaj mi prst. Molim to periju. Ne treba, pa vidjeli. Riba se inače jede u piletinem trstima. Mama, volim te. Eto, Dragana i ostali za drugari vas vole. Volim ja tebe, moja baba.